nastavku jutarnje programa jedna lepa tema. Naime, za vikend je najavljena akcija Udruženje Zaštitimo reku Toplicu i to je akcija čišćenja rastovnice. Tim povodom kod nas u gostima Boban Stojković, predsjednik ovog udruženja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. I član istog ovog udruženja, gospodin Dalibor Ignjatović. Dobar dan i vama. Znači, pre nego što počnemo da pričamo o ovoj najavljenoj akciji, kažete nam nešto više o vašem udruženju. Vaše udruženje jeste, da kažemo, mlado, ali ste ipak toliko toga uradili. Da, prepoznatljivi smo u Prokuplju i, da kažem, i šire i u Srbiji. Saradnja sa svim ekološkim udruženjima na nivou Srbije je, da kažem, svakodnevna, u kontaktu smo sa svima. I pa tako i na teritoriji grada, mislim, udruženje Zaštitimo reku Toplicu stalno sprovodi neke akcije, pa evo i akciju, zbog toga smo i ovdje kod vas danas. A šta ste sve uradili u ovom periodu? Koja je svrha, koji je cilj vašeg udruženja? Kako je sve to počelo? Kako je nastalo? Da. Vi ste postali stvarno popularni. Pa dobro, možda, da. Malo više rada i volje i popularnost je tu. Da, krenuli smo da zaštitimo reku Toplicu, naravno, da je zaštitimo od uništenja, zagađenja i svakojakog otpada. I eto, tu smo gde smo. Kao udruženje sprovodimo te akcije čišćenja. I rekao sam sad, za vikend je ta akcija u Rastovnici, na teritoriji Rastovnice, gde ćemo u ova dva dana, subot i nedelju, pokušati mi kao organizatori, naravno Udruženje Zaštitimo reku Toplicu, uz sponzorstvo kompanije Lidl, sa osnovnim školama iz grada Prokuplja i srednjim školama, da ne zaboravim, da probamo da očistimo to smeće koje se nalazi tamo na pored puteva i već gde sve deponuje. Dakle, Lidl vam je na neki način sponsor. Naravno, učestvuje Lidl u tom? Da, mi smo konkurisali projektom kod kompanije Lidl i tim projektom smo prošli. Naravno, opet se zahvaljujem što su u nama prepoznali to što jesmo i što će nam izaći u susret i pomoći novčano da ovu akciju odradimo kako treba. Vi radite, radite ne samo na teritoriji Prokuplja, već jedno smo vas snimali u Kuršumliji, je li tako? Da, jesmo sa njihovim udruženjem, tesno, mislim da se Tesna Toplica zove, smo sproveli čišćenje korita reke Toplice u gradskom delu, tu kod mosta, i na ušću reke Banjske. To jest, izvinite, dva put smo imali akciju. Jednom smo imali sa udruženjama, jednom smo imali sa građanstvom, to jest sa komšijama tu na ušću reke Banjske. I eto, sad ne znam koliko je to očistimo. I nije nam bitno da očistimo, ali nam je bitno da podignemo negde svest kod ljudi, a pogotovo kod dece. Da, a pre nego što pređemo na to, kad odete na teren, kakvo stanje zateknete? Pa ne, mogu se pohvaliti da zateknemo lepo stanje. Nigde nije lepo. Nigde nije lepo. Pogotovo pored reka. Mi smo negde skupljali smo i neke potpise što se tiče postavljanja kontejnera, predali gradonačelniku, skupštini, skupština je usvojila i čeka se njihovo postavljanje. Skoro sam zatražio odgovor od gradonačelnika šta se uradilo, odgovorio mi je da su u pregovorima sa Por Werner Weberom i da će to rešiti u najkraćem mogućem roku i da se imamo oko 100 sela na teritoriji grada Prokuplja. Pričam samo o teritoriji grada, ne o Topličkom okrugu. Na teritoriji grada Prokuplja koji nemaju kontejnere, a sve neke rečice i potoci su u slivu reke Toplice. Meštani obično, ja uvijek možda postavim već i dosadan, ali meštani mahom smeće deponuju u potocima. Da. I onda kad prođe zimski period, počne otapanje snega, svo to smeće dođe u reku Toplicu. I onda dalje gde ide. Dana pre dve skupštine je baš taj problem bio, gradonačelnik je istakao taj problem i da će se rešiti u što. Jer je stvarno potrebna i korelacija i Por Werner Webera i naravno slažem se, naravno. Ugovor. Slažem se, samo da postignemo cilj.
Da. Znači, bilo šta da se radi, ali da tu priču završimo i da krenemo, ako se već i postave kontejneri, da se kreni sa naplatom, jer nigde u svetu ne postoji da ti neko iznosi smeće, a da ti ne naplaćuje. Da, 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 to slažemo se. Pa mislim. Kada očistite neki teren, da li ga obilazite i kako je, da li je stanje prethodno ili... Da, pa ja sam zbog toga izabrao sad rastovnicu. Aha. Pošto smo stalno tamo, negde, ja sam i potpredsednik plenarskog kluba PSK Toplice iz Prokuplja i stalno smo tamo u rastovnici, imamo naš plenarski dom i tu nam je blizu crkva Svete Petke koju stalno obilazimo, ima tu izletište, letnjikovac gde uvek odmorimo povratka sa planine i stalno je čistivo i stalno je prlje, i stalno je čistivo i stalno je prlje. Mi stalno apelujemo nemojte i nemojte iskupite to smeće koje donesete tamo, skupite u jednoj kesi i vratite do prvih, a prvi kontejner je samo na kilometar odatle. Prvi kontejner je na asfaltnom putu, znači stvarno ne znam zašto je nekom teško. Tamo postoji jedna metalna kanta koju sam rekao mi ćemo sad to ukloniti, da ne postoji, jer ne vredi staviti objekat za deponovanje smeća, taj objekat niko da ne čisti. Mislim, mi možemo da postavimo kante kao udruženje, da napravimo 1000 kanti i da ih postavimo svugde, ali džabe ih postavimo ako ih niko ne prazni. I zbog toga sam, pitali ste me to, pa možda i ima smeća, ali je svest već na nekom nivou gde kažu, nećemo više da bacamo. Dobro. Toga ima. Znači, toga ima i to se već prepoznaje. To je neki mali tračak nade. Pa jeste, veliki je tračak nade. Pomerili smo se s mrtve tačke. Da, to je najbitnije. Jeste, jeste. Malo napred. Doveli ste nam i zanimljivog gosta, Dalibora Ignjatovića. Dalibore, vi ste rođeni u Francuskoj, je li tako? Kažete nam nešto malo o sebi, kako ste vi završili ovdje u Prokuplju? Pa ja sam rodom iz Prokuplja, tako i moja supruga. I došli smo pre godinu dana ovdje sa decom. Eto, hteli smo jednostavno da se vratimo ka korenima i nekako da... da kažemo, ublažimo naš neki dinamični život koji je bio onako dosta istresan, da kažemo, u veliki grad kao što je Pariz. I tako da, eto, došli smo i do planinarsko društvo, došli smo do zaštitimo reku Toplicu i uočili smo se sa takvom situacijom ovde, ekološkom, veoma, veoma lošu, ne samo u gradu ovde, nego i u selima. Znači, moje selo gore, odmah ispod Jastrevca, Novo selo, i dosta ljudi bacaju. Uopšte se ne skuplja to smeće. Znači, nemam to pamćenje kao dete. Kao dete nemam to pamćenje jer su ljudi nekako imali neku svest. Nosili su svoje, da kažemo, balone vode i pili su taj balon vode i vratili su kući taj balon vode. Nosili su flaše staklene, vraćali su te flaše. Sada imaju tu priliku... nekako da brže dođu do vode, da brže, da kažemo, popiju vodu, ali ne poštuju prirodu i bacaju, da kažemo, te plastične flaše i jednostavno mi je žao. I onda tu godinu dana kako sam ovde, jednostavno razmišljam kako može se rešiti to, koje je, da kažemo, rešenje da se to nešto reši. Eto, svi smo odgovorni. Znači, i deca, i roditelji, i stari ljudi koji su možda do negde ne mogu da se kreću i onda jednostavno im je lakše da bacaju možda pred kuću tamo ili da kažemo u samom stržavi, znači vidio sam stari ljudi koji bacaju dole iz potok. Zato što možda nemaju da kažemo neku podršku. Sad, čija je podrška, da li je grad, da li je vlast, da li je, znači neko mora da bude... A da li možete stanje u Topličkom kraju, a konkretno u Prokuplju, da uporedite kako je ovde, a kako je u Francuskoj, pošto dolazite iz Francuske, dugo ste živjeli tamo, da li je tamo čistije ili ipak i tamo ima, ipak svi smo ljudi. Jeste, jeste, da, pa ima toga, dosta ima ljudi, znači naravno i koji poštuju i koji bacaju, samo što, eto, baš smo pričali o toj temi. Tamo ima neki sistem koji je već, da kažemo, odrađen i jednostavno i da neko baca, ima ko će da pokupi iza njega. Znači, mi ovde, ako neko baci, nema ko da pokupi iza njega. I o tome se radi. Da kažemo, u Francuskoj, znači u Parizu, u samom Parizu i okolinu imamo 10 miliona stanovnika. Od ti 10 miliona nemoguće da bude, da kažemo, to tako čisto, da nema taj sistem koji je
uređen da može da se, da kažemo, postigne to čišćenje. Eto. A postoji li tamo neki kazneni sistem? Možda ćemo tako bolje se naučiti pameti malo. Još u Francusku nema takav, da kažemo, sistem. Jedino da vas neko zatekne na licu mesta kako bacate. Ali možda kao da uporedimo sa Nemačkom, gde, na primjer, oni nalaze ko je vlasnik, da kažemo, nekog objekta, nekog predmeta, znači u Francusku nema toga. Ali Francuzi su počeli da imaju neku svest da trijare, znači plastika, hrana i tako dalje. Da vide da ipak... Mislite na reciklažu? Na reciklažu, na kompost i tako te stvari, znači koje možda budu korisne. Znači stvaraju se te neke bašte u sred Parizu, znači gde, da kažemo, dosta urbano. I eto, ljudi se vraćaju ka nešto zdravije. Zato što su mnogo otišli daleko u taj urbanizam, brzina i, znači, i zaboravili su, da kažemo, neke osnovne stvari, što su, da kažemo, priroda i... Naišao sam čak na jedan podatak, evo, barem je meni zanimljiv, da Austrija praktično i nema smeće, sve ide u kompost i u reciklažu. Bukvalno nemaju đubre, njive, tako ga iskorištavaju. Pa, da. I tu je i velika ušteda. Sad ne znam koliko je u procentima, ali da. Da, većinom, skoro i da nema. Šta mislite, kako možemo rešiti problem? Nemojmo da se lažemo, sve polazi od kuće, deca prate odrasle, modele njihovog ponašanja. Hajdete, Bobo, ne vi, pa ćemo i Dalibor, za Dalibora isto pitanje. Podizanje svesti, vaspitanje kućno, vaspitanje u školi. Znači, mi pod hitno moramo da radimo sa školama i sa mladom decom, ali moraju tu prevashodno profesori da se uključuju to. I nevezano, da li si profesor biologije, ekologije, profesor fizičke kulture, matematike, geografije, istorije, svi moramo da deci usadimo da žive i svest, naravno, i značaj životne sredine, čiste životne sredine. To je pod broj 1, a broj 2... zakon, da se zakon deluje. Bez zakona ništa. Bez kažnjavanja ništa. Mi možemo do sutra da pričamo i ovako i onako. Taj kad ne zna, kad baci i kaže ma briga, mene niko ne kažnjava, a kad kaže da, jako bacim, platiću, ne znam, 10.000 dinara, taj neće. Mi se nismo ni vezivali, pa se sad svi, čim sednemo u kola, odmah vežemo. Pre, ma šta me briga, nije bitna. Kazna, 1.000 dinara, platiću kaznu. A sad kad platiš 5.000 dinara, to je već, jer već ne znam koliko, ja se vezujem pa i ne interesuje me koliko je kazna. I što je, spomenula si Austriju, firma koja, Porwerner je austrijska firma. Ja bih voleo da oni sutradan deluju, ako deluju tamo u Austriji, da deluju na našem, tako je, po austrijskom modelu, da deluju i kod nas. Mislim, ja sam mišljenja da bi trebali da povećaju broj objekata, to jest kontejnera na terenu, da na mnogim mestima ima malo kontejnera, potreba 21. vek, potreba ljudi za trošenjem novca je povećena, ambalaže su povećane, sve je plastika, sve je ovo, sve je ono. To mora negde da se deponuje, mora. Naravno da će sa tim povećanjem ići i povećanje cena. I to je neminovno. Ja uvek, kad sam rekao jednom, kažem, ej, pa da, ljute se, pa ne, ovaj ugovor je takav, takav, takav i takav, oni kažu, a kakav će biti sledeći ugovor? Kad će Evropa od nas zahtevati recikliranje, a sama reciklaža će tražiti povećanje cena. Dobro, evo... Mislim, nek stignemo, kad bi mi stigli dotle, to bi bilo... Malo optimističnije otvorit će se fabrike za reciklažu, eto, novih radnih mesta. Super, naravno, i to je... I onda malo više standardi, više trošimo, više smeće, sve tako. I to je rešenje, i to je rešenje. Dalibor, šta vi mislite o ovoj temi? Kako podići sve? To što je spomenuo Boban jeste, to je ima svega toga, to što se tiče, znači, same ambalaže, same te plastike, mislim da je jako bitno da se po tom pitanju pokrene nešto. To što je rekao Boban, ranije se, mislim, te flaše staklene
i se ranije koristilo, zašto ne bi moglo do negdje da se to vrati. Ili kao što rade u Danskoj, na primjer, plastične flaše koje su tvrdog materijala, što znači da može ponovo da se koriste. Da. Za Coca-Colu, Fantu i tako to. To sve što nalazimo, da kažemo, gore na Jastrebcu, što je jako, da kažemo, loše i baš žalosno. Meni je žao, da kažemo, već godinu dana da gledam to što se dešava gore. A ljudi uopšte nisu svesni toga. Uopšte nisu svesni. I tako da možda isto do negde trebaju se uključiti u tu igru, znači sve te kompanije koje imaju, da kažemo, sve te prodavnice koje su u gradu, da jednostavno prvenstveno prestanu da daju kese ili da naplaćuju te kese. Prva stvar. Kese da, se naplaćuju. Da, ili da daju ceger, da reklamiraju sebe prilikom cegera. Znači i ljudi da se vraćaju sa taj ceger. Ako, na primjer, sad ne znam, mislim, može da bude razne teme na tom pitanju, ali da imaju tu svest, ambalaže, znači ja razumijem da to je veliki deo marketinga, znači da mora da bude, znači, na ambalaži napisano da bi se znalo šta deca jedu i sve to. Ali deca, oni, nije njima interesantno ambalaže, njima interesantno ono što pojedu unutra. Znači oni uzmu i za sekund baze tu ambalažu. Kad bi moglo nekako da se radi na taj princip da se to umanjuje. Znači, bilo bi, da kažemo, veliki korak napred. Pored, stvari, da kažemo, to... Edukacija. Pored te edukacije, da. Znači, ambalaže, edukacija. Boban, evo još jedno pitanje. Može. Moram. 21. vek i tako dalje. Sećate li se kad smo mi išli u osnovnu školu, šta smo sve radili za priču? Da, ja uvijek potenciram to, naravno. Sećam se, kako ne, 9. oktobar, škola, nastavnik Vlasta Kocić, Raša, mislim, cvećarstvo, ovo, izvodili su nas u prirodu, čistili smo, taj park smo državali, okopavali ruže, ovo, i skoro sam sa nekim ljudima pričao da bih možda i u toku sljedeće godine sproveo jednu akciju da našem parku u 9. oktobru, koji je, ja mislim, jedini park te veličine na teritoriji grada, vratimo stari sjaj. Naravno, uz pomoć direktorke Ljilje tamo i naših Dragane Đorđević, Nataše Banković, koji vode ekološke sekcije, ovo, i sa našim drugarima, privatnicima iz ovog grada koji su pohađali školu 9. oktobar, uradimo staze betonske kao što su nekad bile i da vratimo sjaj tom našem parku, da možemo normalno da odemo i da posedimo. Da, on je nekad proglašeno za najlepši park u Srbiji, da, ne znam da koliko se sećam, to je u našoj negde generaciji kad smo bili, proglašen je za najlepši školski park u Srbiji, da, i bio je veliki, ima slovo T, Tita i sad ne znam koliko, da li 88 jelki, kako tako, već, da. Tako nešto. Tako dobro nešto. Ste sedeli toga, da. To sam totalno zaboravila. Jest. Dobro, da se vratimo početnoj temi, dakle za vikend je najavljena akcija čišćenja Rastovnice, kako će to teći, odakle ćete krenuti, koliki je potez? Da, mi smo pozvali, znači pozvali smo osnovne škole, uputili smo dopis osnovnim školama i srednjim, uputili, naravno, krenut ćemo okupljanje sutra u 9 sati kod spomenika Gvozdenog puka. Tu ćemo se svi skupiti, podeliti poslove, podeliti su grupe, krenut ćemo putem, naravno, očekujem prisustvo saobraćajne policije, jer smo uputili dopis policiji da nas bezbedno sprovedu do skretanja za Rastovnicu, gde ćemo tamo na tom putu podeliti rukavice, džakove, maske, kogod hoće da nosi masku, uzeli smo sve, pošto nam, naravno, su nam sponzori, Lidl nam je omogućio novac da kupimo sve što nam je potrebno, uzeli smo i alat, biće i osveženja, biće i hrane za dečicu iz škola, za sve učesnike, svaki učesnik će dobiti bedž sa našim logom i logom Lidla i 10 najboljih po izboru nastavnika ekoloških sekcija, 10 najboljih koji se najbolju pokažu, dobit će majice i dobit će pokačke. Eto. To je za dečicu ili samo za mogu dečicu. I one? Mi smo ovog puta, eto, isplanirali smo da 10, pa sad nek se pokažu najbolje, eto, pozivam ih da se pokažu. Da. Hvala vam obojici puno na gostovanju, nadam Hvala se da ćemo vam. Vas što propet ugostiti povodom još jedne akcije, hajde na prvi 9. oktobar. Da.